поново заедно. Я съм Ксения Буйшич, а вы со мной Music News. И одна из популярных женских групп из 90-х Spice Girls поново će se окупити након 4 години на затварянию Олимпийских игар в Великой Британии и Лондону. Завершна церемония се планира за 12. август, когда će наступити и позната петорка и отпеваће своје две песме, а одна из них će бити njihova мега хит из 96-те Wanna Be, која је била главна песма у преко 30 земаља. Iako svaka ponaosob od njih pet ima uspešne solo karijere, dobro obavešteni izvor je objavio da će se zaista pojaviti na zatvaranju olimpijskih igara, iako su ranije najavljivale da se više nikada neće okupiti nigde kao Spice Girls. Vidimo se za 2 sata.